Predsednik Crne Gore Milo Đukanović izjavio je da, uprkos brojnim političkim pritiscima, neće biti kompromisa sa nacionalistima i onima koji žele da unište tekovine ove generacije. Kada je reč o odnosu države i crkve, saopšteno je iz Đukanovićevog kabineta. Đukanović je tokom susreta sa ambasadorima zemalja Evropske unije u Crnoj Gori istakao i da će vladavina prava biti ključni prioritet državne politike. Đukanović je zahvalio na interesovanju i korisnim sugestijama, ističući da će vladavina prava kao preduslov ekonomskog razvoja i dalje biti ključni prioritet državne politike kao preduslov za saradnju sa kredibilnim partnerima, kaže se u saopštenju. Đukanović je bio gost na radnom ručku sa ambasadorima zemalja Evropske unije u Crnoj Gori. U organizaciji ambasadora Republike Hrvatske predsedavajuće Savetu Evropske unije Veselka Grubišića navedeno je u saopštenju. Kako je saopšteno, hrvatski ambasador je, pozdravljajući predsjednika i kolege, istakao da mu je čast što je u ulozi domaćina kada njegova zemlja prvi put predsedava Evropskoj uniji, i to u vreme pandemije koronavirusa, i zahvalio se svima na saradnji.